Bajka o morskom krastavcu. Bio jednom jedan mladi morski krastavac koji je živeo sa drugim stvorenjima na mračnom dnu nekog dubokog mora. Tu su bili ježevi, puževi, račići, jegulje, ajkule, morine, ribice. Za ribice se znalo da, kao brza i okretna stvorenja, raznose vesti od površine mora do dna. One su bile glasonoše. Kada se sve uzme u obzir, za krastavca je to bio jedan prilično miran, ali i nezanimljiv život. On bi se preko dana hranio tako što bi izbacivao razgranate pipke iz otvora koji liče na usta. Sa njima sakupljao sitne organizme iz vode i vraćao ih unutra da ih posisa i poliže. Kada bi mu se učinilo da mu preti opasnost, on bi se sakrio ispod nekog žbuna. I to je otprilike bilo sve od dnevnih aktivnosti koje je imao. Ali otkrio je još nešto što mu je svake večeri privlačilo pažnju. Zvezdano nebo i nekoliko blistavih zvezda koje su se tu isticale od četvorokrake do osmokrake. Dugo bi ih gledao i divio se njihovom obliku, veličini i svetlosti kojom su zračile. Zagledan u nebo, nije ni primećivao da i druga stvorenja, njegovi prijatelji i neprijatelji, iz tame morskog dna također gledaju u te zvezde i možda sanjaju o nekom lepšem i svetlijem životu. I tako svake večeri. Bezimeni i nepoznati mladi krastavac bi usmeravao svoj pogled na gore i sa ushićenošću i strahopoštovanjem posmatrao igru svetlosti zvezda. Mogli bismo reći da su njemu, ali i njegovim sapatnicima, one bile idoli. Živele su neki drugi, veličanstveni i slavni život. Prolazili su dani i meseci, a na morskom dnu se ništa nije menjalo. Živelo se u priličnom mraku, mirno, ali i dosadno. Jednoga dana male glasonoše rastrčale su se po vodi pronoseći neobičnu vest. Jedna zvezda se gasila. Ko ne veruje, može se večeras i sam uveriti. Jedna zvezda je polako gubila svoj sjaj i nestajala. Ta vest je došla i do našeg krastavca i on se vidno uznemirio. Bio je zbunjen i uplašen. Kako je to moguće da jedna zvezda počne da gubi svoj sjaj i nestaje? To je čudo neviđeno. I ostala morska stvorenja su bila zaprepašćena i spremala su se da isprate ovu krajnje neobičnu i retku pojavu, koja se dešavala samo jednom u nekoliko generacija morskih stvorenja. Zaista, kada je pao mrak, jasno su se na vedrom nebu mogle vidjeti mnoge zvezde, kao i one najsjajnije i najslavnije među njima. I stvarno, jedna od tih zvezda, ona sedmokraka, vidno je gubila svoj sjaj. To je rastuživalo našeg krastavca, a njegove suze se nisu videle jer su se odmah mešale sa slanom morskom vodom. Bio je potreban jedan ceo mesec da bi ta zvezda, jedna od onih 4-5 celebrity zvezda, potpuno izgubila svoj sjaj i nestala sa nebeskog svoda. A na njenom mestu ostao je trag, crna rupa oblika sedmokrake zvezde, tačno na onom mestu na kome je ona hiljadama godina sijala. Nastala je čudna situacija, nesvakidašnja, neobičan prizor na nebeskom svodu. Krastavac je bio duboko potresen, tužan, uznemiren,
zbunjen i nije znao šta da radi. Prošlo je neko vreme pre nego što su ribice ponovo uznemirile javnost te morske bašte. Kada je pao mrak i kada je do morskog dna dopirala samo svetlost zvezda, umanjena za onu jednu sa 7 krakova, ribice su izašle na površinu mora. Molim, kako? Zašto? Kao da su htele da što bolje čuju šta im zvezde šapuću, što je već po sebi bilo neobično. I onda, kada su bile sigurne u to što su čule, jer greška se nije smela dogoditi, one su se odjednom prestrojile u nekoliko kolona i krenule nadole, pravo ka mestu gde je bio naš krastavac. Krastavac je prvo mislio da je to neka greška, ali glasonoše su nesumnjivo i nedvosmisleno išle baš ka njemu. I kao u nekom transu, po nečijoj odluci, na kraju se svečano zaustavile tačno ispred krastavca i okružile ga. Onda se taj krug sve više smanjivao i one su sa svih strana, disciplinovano i uigrano, stale tik uz mladog krastavca i nešto mu šaputale. Taj šapat je u početku bio nerazumljiv, ali je zatim postajao sve usklađeniji i razumljiviji. Sve dok krastavac od uzbuđenja ne zadrhta, baš u času kada je razumeo poruku. Znao je da je stvar ozbiljna, ma koliko neverovatno izgledala, i znao je da je sada na njega red da uradi to što mu je naloženo. Nije znao ko stoji iza svega ovoga, nije znao ko je ribice organizovao, niti ko im je rekao šta treba da rade. Bilo je sve to nekako nejasno, baš kao što su i u životu neke stvari nejasne. Ali poruka je bila jednostavna, ozbiljna i svečana, i krastavac krenu da postupa po njoj. Nekoliko sekundi je stajao mirno i dostojanstveno, onako kako mi obično i vidimo krastavce sa strane. Videlo se tačno koliko je dug, videle su se njegove uzdužne brazde i malo su se nazirala usta sa jedne njegove strane. A onda, jednostavnim, svečanim i sporim okretom, krastavac je na iznenađenje svih prisutnih, ali i svoje sopstveno, otkrio da je njegov profil zapravo pravilna sedmokraka zvezda. Neverovatno! I sada se on tiho i polako podigao sa dna i krenuo nagore. Svi su pogledom pratili krastavca koji se sve više penjao uvis ka površini mora. Ali se taj put i posle toga nastavljao i njegov profil je sve više sijao i ličio na zvezdu. I dok je stigao do nebeskog svoda, krastavac više i nije bio krastavac, već blistava sedmokraka zvezda u svom punom sjaju. Ona se najpre približila onom mestu gdje je ostao crni trag one zvezde koja se ugasila. I u času kada je zauzela mesto prethodne zvezde, jako je trepnula i zasijala svetlošću kakvom svaka zvezda i treba da sija. I zvezda koja je nastala od morskog krastavca na nebeskom svodu i danas sija. Možete je i vi videti svake vedre noći. To je jedna od onih nekoliko najsjajnijih zvezda, prva odozgo. O čemu govori ova priča? Možda vi bolje znate. Meni se čini da govori o tome da na zvezdanom svodu ponekad nedostaje baš onakav oblik kakav imate vi, a da vi to ne znate.